vreme posle Barija u zemlji, to jest bivšoj Jugoslaviji, uveliko počinje ratna dejstva. Počinje rat, već ozbiljan rat, 1991. U jesen 1991. kreće bitka za Vukovar, bitka za Kninsku krajinu. Sve se to veoma, pored nekih drugih stvari, o kojoj ću takođe objasniti, se odrazilo na tribinu. Koje su te druge stvari koje se odradilo? Odradilo se jednostavno, postali smo prvaci Evrope. Svi mi smo kao navijači i kao zvezdaši dostigli jedan vrhunac u svom životu, nešto najlepše i najviše što jedan navijač može da doživi, a to je osvajanje Kupa šampiona, nešto o čemu su generacije sanjale. Desetinama godina se sanjalo o tome da se osvoji neki evropski kup, a eto, mi smo te godine osvojili onaj najveći. Samo po sebi, posle takvih rezultata, pada energija i pada interesovanje za, pogotovo za manje utakmice i za domaće prvenstvo. Već te druge godine prestaju da u ligi da igraju klubovi iz Hrvatske i Slovenije. Ostala nam je okrenjena liga sa Srbijom, Crnogorom, Makedonijom i Bosnom. Cela ta sezona je, možemo reći, interesantna bila jedino po evropskim utakmicama. Domaću ligu je slabo ljudi gledalo, slabo smo na gostovanja išli. Jedan deo ekipe je već otišao u rat, jedan deo ekipe je već nastala kriza u zemlji, neki ljudi su otišli preko i ekipa se jako, jako osula. Pored ekipe osula se i publika, tako da smo na utakmici imali mnogo, mnogo manje gledalaca nego one prethodne sezone. Znači, možemo reći da te godine najznačajnije su bile evropske utakmice. Zbog početka rata UEFA nam je zabranila da igramo evropske utakmice u Srbiji i onda smo kao domaćini smo se selili od grada do grada. Igrali smo dve utakmice u Segedinu, pa jednu u Budimpešti i na kraju dve u Sofiji. Prve dve utakmice kao domaćini, to su neke bile predkvalifikacije za prvu ligu šampiona koja je odigrana u sezoni 91-92, nam je UEFA odredila da igramo u Segedinu. Zvezda je kao klub, koliko se sećam, dala čak i neke pare za sređivanje stadiona da bi to stadion u Segedinu da bi on dobio neke, da bi mogao da prođe neke kontrole koje su uslove da zadovolji koje su bili bitni. Igrali smo sa Apolonom i Pordaunom. Na prvoj utakmici u Segedinu nas je zaista dosta bilo. Bila je gotovo cela tribina, možda i 5000 da je ljudi bilo. Segedin nije daleko gostovanje, to je možda malo dalje od Subotice. Pre utakmice se sećam da smo u centru grada sedeli na nekom trgu i sećam se da je tu tone i tone piva bilo popijeno. Tako da je na kraju se desilo da su u svim obližnjim prodavnicama, više jednostavno fizički ga nije bilo, smo sve popili što je bilo. Na drugoj utakmici protiv Apolona bilo nas je već manje. Manje je bilo i loše vreme i manje nas je bilo i tu se ništa posebno značajno nije dešavalo. Problemi nastaju od treće utakmice, zato što rat se razmahao, ozbiljno je već ušao u neku ozbiljnu fazu i država je zabranila bila da se izlazi iz zemlje. Protiv Anderlehta smo igrali u Budimpešti i tada su već počele da bivaju obavezne dozvole vojnih vlasti za izlazak iz zemlje. Tako da se u Budimpešti bilo jako, jako, jako malo. Te dozvole su uvedene, zabrane su u stvari uvedene, možda vrlo kratko vreme pred Budimpeštu, tako da niko nije mogao da se snađe. Ako je i mogao da se snađe, ljudi nisu ni teli da idu u te vojne odseke, su se plašili da dođu tamo pa da im na licu mesta ne uruče poziv. Ipak, dva vrlo interesantna gostovanja su bili Manchester Super Cup protiv Manchestera i Genova sa Sampdorijom. Ta dva gostovanja su bila u razmaku od jedne nedelje i nas nekoliko, ispričat ću sada, je direktno iz Manchestera otišlo za Genovu. Za Manchester smo išli double deckerom, tad je se već uvedene te dozvole za izlazak iz zemlje. Međutim, gazda Maja, agencije Maja, neki Ješa, je imao vezu neku u vojnim vlastima i on je rekao nama da bi on mogao da nam sredi da dobijemo dozvolu da izađemo iz zemlje,
jedan double decker, a mi da mu napunimo, onda napravimo od toga biznis, mislim da, da ima profit neki od toga. I tako je bilo, mi smo napunili jedan autobus, to su uglavnom bili uglavnom sve poznati ljudi, svi koji se znamo, praktično ekipa, neka, možemo kažemo da je to bila ekipa. Ovaj, s nama je autobusu išao neki lik koji je bio neki oficir penzionisan i on je bio valjda veza na granici i on je rekao kad smo krenuli, momci, kaže, to ja sam na svoju, ja i Ješa smo na svoj obraz garantovali da će vi da se vratite, se svi vraćate, da, svi se vraćamo, naravno, nema problema. Trebali smo da idemo za Englesku, da dođemo do Hoek van Holanda u Holandiji i onda na brod za Harwich. Na jutarnji voz smo zakasnili, na jutarnji brod, i onda smo morali u Rotterdamu da ceo dan. U Rotterdamu smo ceo dan sedeli, šta smo mogli da radimo nego da cirkamo. Autobus je krenuo da ulazi na brod i tu smo mi oko broda stajali i odjednom je naišao neki lik u košulji i s nekom kravatom, leter kravatom, mnogo smešan neki lik, ovaj, i neko je rekao Radule, vidi ovo, kaže, udari ga. I Radule se okrene i pa to sira ga. Odam se tu stvorili panduri, mi smo u stvari udario komandira policije, ovaj, granične policije u Luci. I odmah su sklonili naš autobus sa strane, rekli su da se javi taj ko je to uradio. Mi smo naravno rekli da nemamo pojma, niko neće se javi. Oni su rekli, ok, ako se ne javi, nećete da idete dalje. Bolje nek se javi. Mi ga pitamo, ako se javi, će imati posledice neke, ćete ga pustiti da ide dalje s nama. I onda je došao neki komandir, rekao je neka se javi, odredit ćemo mu kaznu i pustimo ga, ide s vama sigurno, ništa, Radule se javi, oni odrede 700 maraka u to vreme ovaj kaznu, mi platimo kaznu i krenemo dalje. Uko podneva smo došli u Manchester, taj dan kad je bila utakmica, bilo je totalno pravi engleski onako tmurni dan. Kiša je padala i ja se iskreno od Manchestera apsolutno ničega ne sećam, osim hotela gde smo sedeli i posle toga smo na stadion ušli. Tu smo prvi put videli na ulazu u stadion one male, uske, engleske ulaze koji su projektovani da jedan čovjek može da prođe ovaj, samo po strance. Vrlo verovatno da ne bi masa mogla da nagrne i da uđe u to. Toliko je bilo usko da mi naš bubanj koji smo poneli nismo mogli da provučamo i morali smo ga vratiti u autobus. Na utakmici ništa posebno, osim tog jednog doživljaja da gledaš svoj klub na jednom od čuvenih stadiona evropskih na Old Traffordu. To je onako jedna vrsta ponosa, ali navijački ništa posebno. Nas je bilo oko stotinak ukupno, navijali smo i tako. Posle te Engleske krenuli smo nazad i tu je grupa već počela se osipa. Jedan deo je, jedna manja grupa je ostala u Londonu, neki su ostali u Holandiji. Mi smo sišli u Minhenu i dogovorili smo se da odmah idemo za Genovu, zato što nismo hteli sebi da dozvolimo da eventualno se opet desi neki problem sa vojnim vlastima ili tako nešto, da ne možemo da izađemo iz autobusa i da ne možemo da idemo za Genovu. Mi smo otišli u Genovu, bilo ja i Igor, i spavali smo kod mog druga Fabija i tamo smo bili 4-5 dana. I dogovorili smo se, bili sa našima, da se sačekamo na stadion. Oni je dva autobusa krenuli iz Beograda. Mi smo došli ispred stadiona 3 sata pre početka utakmice, jer su oni trebali tad prilegati. Međutim, nema nikoga, nema. Mi pitamo policajca jednog koji vidimo da ima, da li se zna kad dolaze, kaže, doći će, recimo, za jednu pola sata, sati. Kako smo stajali tu, mi vidimo one prodavce što prodaju navijačke rekvizite, one tu u Italiji imaju vrlo bogate, taj asortiman svega toga, još u to vreme je bilo. Mi se tu sprijateljimo s njima dok smo čekali i posle jednog izvrsta vremena, sat vremena dolazi naš autobus, naši izlaze, mi se zdravimo sa njima, sve kako je bilo dobro, sve manje sitnih problema oko krađa. I onda kreće jedna interesantna priča. Naši su doneli gomilu starih jugoslovenskih dinara koji su izašli iz opticaja. Onih sa mnogo nula, ali koje su izašli iz opticaja koje ne vrede više ništa. I oni su pitali Italijane, ove što prodaju rekvizite, pitali su da mogu da kupuju za jugoslovenske dinare. I ovi nisu znali šta da rade, jer su nikad nisu videli tu valutu. I ovi su njima rekli, kao, bila je neka novčanica od 20.000 dinara, znate, kaže, to vredi 20.000, otprilike kao lira je. I ovi prilazi mene, kaže, slušaj, kaže, ovi me pitaju, kaže, da hoće, kaže, za ovu novčanicu, on mi pokazuje za ovu novčanicu, oni kažu da ovo vredi 20.000 lira. Ja kažem, da, to je otprilike 20.000 lira, ali koji šiša ovaj, što nemaju lire, što dok ti odeš do banke, dok ti njima računaj da je to 15.000 lira.
I naravno, ovaj se sav obraduje, pošto su oni imali gomilu tih značajnica i to je posao, oni su mu pokupovali sve što je imao. On je imao ovakvu hrpu starih bezvrednih jugoslovenskih dinara. Ja mislim da je, kad je došao sutradan u banku, kad su mu rekli da to ne vredi ništa, da je to bio šok za njega. Doneli smo jedan transparent na italijanskom gde kaže Pover tag vera, ledogane chiuse per noi siamo arrivati. Rat, beda, zatvorene granice, ali mi smo ipak došli. I kad smo digli taj transparent, ceo stadion ustao i aplodirao. U povratku su naši imali problema u Mađarskoj, negde u pol noći su stali na neku pumpu i opet, naravno, pošto je bila počela krađa. Sve to teško može se nazove krađa, to je pljačka. Policija je došla, uhapsila je njih jedno 5-6 i kao odvela ih u stanicu. I ovi naši pitaju, dobro, kad će da ih puste, ajde da rešimo problem. Oni kažu, ne, moramo da čekamo ujutro sud, pa kod sudije, pa kako sudije odradi, itd. I naši izađu, to je neko Selendra bila stanica policije, neko malo mesto, naši izađu, izvade dva bubnja i barjake i u centru sela ispred policijske stanice počnu da lupaju bubnje i da pevaju. I ovi su se uvotili za glavu i pustili su ih odmah. Posle te prve utakmice u toj Ligi šampiona protiv Sampdorije, drugu smo igrali u Budimpešti protiv Anderlechta i uspeli da dobijemo 3-2. I tu onda su se ponovo počele da se podgrevaju nade da mi možemo, da Zvezda može ponovo da dođe do finala koje se te godine igralo u Londonu. Sledio nam je dvomeč sa Panathinaikosom, prvo u gostima, pa po znacima navoda kući. U Atinu nas je otišlo jedno možda 200 iz ekipe, bilo nas je oko 500 na stadionu ukupno. Tada su nam naša braća navijači Olimpijakosa napravili dva transparenta, jedan je bio Makedonija iz Gris, koji kad smo digli, prvo smo njega digli, ceo stadion je skočio i aplodirao, ali na drugi, na kome je pisao Good Luck Red Star Gate 7, gde nas u stvari naša braća nam žele sreću u toj utakmici, ja ne mogu da opišem tu dozu mržnje i te negativne energije prema nama koja je nastupila na stadionu. Zvezda je pobedila u Atini 2-0 sa dva gola Pančeva i to je tek tada je podgrelo još nade, pogotovo što je Sampdorija igrala nerešeno sa Anderlechtom. Jer smo sledeću utakmicu igrali ponovo sa Panathinaikosom i to u Sofiji kao domaćini. Još uvek su važile dozvole za izlazak iz zemlje, ali smo se nekako, uglavnom smo uspeli da se snađemo, velika većina je to radila, pošto Makedonija još uvek je zvanično bila u sastavu Jugoslavije. I onda smo se dosetili da mi u stvari, umesto da idemo direktno na granicu sa Sofijom, da idemo na Pirot i na, mi smo produžili do Kumanova na granici, već je postojao neki punkt granični, oni nas pitaju gde idete, mi kaže idemo u Skoplje, kaže ok. Prošli smo tamo i onda smo od Kumanova išli za Skoplje. Očekivalo se da će na toj utakmici u Sofiji doći i glavna ekipa od Gate 13, navijača Panathinaikosa. Te je bilo priče, evo ih na granici su zaustavili, te ovamo, te onamo, neće da ih puste. Na kraju očigledno da nije ni postojala želja njihova da dođu, oni se nisu pojavili uopšte u toj Sofiji. Drugu utakmicu u Sofiji smo igrali protiv Sampdorije. Mi smo imali jedan bod više od njih i nama je bio tu sasvim dovoljan bod, naravno uz pobedu zadnje kolo protiv Anderlechta koji nije imao više nikakve šanse. Nadali smo se da je nama drugo finale već blizu i da je sasvim realno. Toliko smo mi bili napunjeni samopouzdanjem da nismo verovali uopšte da može da se desi da mi tu utakmicu izgubimo. Zvezda je uspela preko svojih veza u vojnim vlastima da sredi da za tu utakmicu ne trebaju dozvole, tako da je mogao slobodno da se ide ko je teo. Ja ne mogu da opišem taj broj, tu količinu autobusa koje su bili na granici. Ja mislim da je u jednom trenutku sam vidio sigurno 50 autobusa je bilo na granici. U neko doba smo došli u centar grada i kad smo došli tu je već bila masa naših, ja mislim da je bilo preko 30.000 ljudi iz Srbije. I nastala je prava hajka na navijače Sampdorije bez razlike da li se radi o ultrasima ili običnoj publici. Neko je provalio da u nekoj robnoj kući se prodaju palice za hokej, prave palice za hokej, po ceni od pola evra, pola marke nemačke. I ja mislim da nikad u životu nisu prodali toliko palica za hokej, samo znam da je ceo grad, da su navijači išli sa onim palicama za hokej.
i gde god su videli navijače Sampdorije su ih mlatili. Čak ja mislim da je sa tim palicama za hokej dobio batine i golman Sampdorije, Paljuka i Vjali, igrač Vjali. Te godine do kraja je još interesantno bilo finale kupa s Partizanom, kad je bilo Partizan, kad je Partizan osvojio taj kup na JNA i kad smo mi provalili ogradu i skoro ušli u teren i ogromni neradi posle utakmice ispred stadiona i tako se završila taj, ajde, kako da kažemo, pohod na Evropu Zvezdine najslavnije generacije. 1992. godina je bila godina gde se u leto su se desile tektonske promene u fudbal i u navijački život. Ja sam čak i moju knjigu podelio na dva dela, gde je prvi deo do leta 92., a drugi deo počinje od leta 92. Tog leta 92. sa početkom prvenstva 92-93 našoj zemlji su date sankcije. Mi smo znali da nećemo igrati evropske kupove. Pored Hrvatske i Slovenije i Bosna i Makedonija su istupila iz zajedničke lige, tako da su ostali samo srpski i crnogorski klubovi. Gomila malih timova je ušla u ligu. I potpuno se promenio kompletan navijački život. Do juče smo odlazili u Split, u Rijeku, u Zagreb, u Sarajevo, u Podgoricu, Skoplje, Osijek, Vinkovce. Preko noći su naše destinacije postale Lučani, Kikinda, Bečej, Apatin i tako dalje, tako dalje. Da ti posle Manchestera i Sampdorije ideš, dočekuješ Bečej, Lučane. Sve to se odrazilo i na tribinu i ona je postala takva kakva jeste. A postala je takva da nas je na utakmicama bilo 200, 300, 500 maksimum. Da smo na gostovanja išli u grupama od 20, 30, 50 maksimalno, kad je moglo da se ode. Te godine nastaju sankcije svetske zajednice protiv Jugoslavije. Pored toga što nismo mogli da igramo u Evropi, u zemlji nastaje velika ekonomska kriza, galopirajuća inflacija i jedan veliki problem koji nam je predstavio nedostatak energenata, znači nedostatak nafte, benzina i struje, koji za sobom povlači niz nekih drugih posledica. Za nas kao navijače posledice su bili da mi nismo na većinu utakmica nismo mogli da odemo. Od 5 vozova dnevnih koji su išli za neku destinaciju, 4 su ukinuta, 1 je ostao samo. Autobuske linije su takođe izuzetno proređene bile. U to vreme automobile nismo imali. I onda nam se otvorila jedna stvar, razmišljali smo šta da radimo i na kraju jedna neminovnost da bi opstali kao grupa i da bi mogli da uopšte idemo na neka gostovanja, ta domaća, se ostavila mogućnost da nam klub daje autobuse. Utakmice s Partizanom, kojih je bilo zaista jako velika gomila, bukvalno ovo malo tenis smo nedeljno jedan put igrali s Partizanom, ja zaista ne mogu sad da se setim svih tih utakmica. Kad bi me neko pitao da li smo mi više pobeđivali i oni, bilo je šareno, bilo je i poraza, bilo je i pobeda. Činjenica je da se nama te godine raspala kompletna ekipa, ona iz 89. 90. koju smo imali i 91. a da je njima kompletno skoro cela ekipa ostala na tribini i da je razlika u godinama u proseku bila minimum 10 godina u plusu za njih, je sigurno uticala i na to, ajde, mogu da kažem da je tih 92. 3. 4. su navijači Partizana imali možda malo dominantniju, da su bili malo dominantniji od nas. Kod nas se rodila jedna ideja da vratimo Ultras ekipu, zato što je jednostavno DG su postale nekako posle tog Barija sinonim za sve navijače Crvene zvezde. A mi smo smatrali da smo ipak malo ekstremniji, da smo malo drugačiji od obične publike, od običnih navijača i nekako smo imali potrebu to da izrazimo kroz obnavljanje naše Ultras grupe. Te neke 93. godine, otprilike, mi smo imali jedan sastanak gde smo se dogovorili da ponovo obnovimo grupu, u kojoj su bili momci Smirjeva, Gaga, Šavija, Ivica, Vasa, još neko kod njih, gde su bili momci iz grupe Fontana, Dejan, Ultras, Debelić, Vlada
i kao pridružena ekipa, to su bili mlađa ekipa momaka sa Senjaka koji su kasnije napravili Ultra Boys grupu, u početku kao našu podgrupu, a postali jedan od najboljih grupa maltene na severu. Posle tog našeg dogovora počeli smo ponovo na gostovanje da nosimo isključivo Ultra Transparent. 95. 4. 5. 6. su se pojavili još neke nove grupe. Pojavili su se brigate, prve brigate, pa onda druge brigate. Ultra Boys, u početku jedna vrsta naše podgrupe, oni su bili jako, jako mladi momci, svi iz te grupe. Kasnije su stasali i postali jedna od najboljih grupa naših, sigurno. Prva žrtva koju su uzeli na vijački obračuni u Staroj Jugoslaviji se desila u proleće 92. godine. Igrao se derbi na našem stadionu. To je bio derbi neposredno posle Sofije. Ja sam za to vreme bio na stadionu, spremali smo da unesemo sve što smo trebali, koreografiju, transparente, i tu je bio neki pandur koji je bio malo džangrizaviji nego obično i onda je počeo nešto da zateže, pa smo to na kraju izgladili. Na kraju pandur počeo da priča sa mnom, bilo mu interesantno da mi pita kako je bilo u Sofiji, kako je bilo vamo namo, i uglavnom ja sam tu tuču propustio zbog toga. Naši su se skupili gore kod ovih zgrada, to je tačno iznad, ima ono brdašce od tih zgrada, ima niz brdica koji ide direktno kod Partizanovog stadiona. Naši su se sjurili od ozgore s kamenjem i flašama, gotovo trostruko brojni grobari su se razbežali, svi ostalo i njih samo nekoliko. Postoje Vanja i njegova ekipa iz Kele, koji su jako dobri, hrabri momci, to moram da priznam. Jedan naš momak iz braća Jerkovića je pošao na tog nekog momka u crnoj jakni, na njega. Ovaj imao štangu, ovaj imao drugi bezbol palicu, oni su se udarali međusobno. U tom trenutku je sa strane je prileteo Stevke, teo da udari tog grobara. Međutim, ovaj se samo okrenuo i udario ga bezbol palicom i ovaj naš je kao pao kao sveća dole. Onda je malo ustao, pokušao da ustane, međutim nije uspelo, pao je, onda je policija došla. Šta se sve tu dešavalo, svakake priče sam čuo da je i policija tu malo možda pridonela, možda i nije, ne znam tačno. Uglavnom, on je posle toga pao u komu, 20 dana je bio u komi i preminuo je u bolnici. Posle svega toga optužen je navijač Partizana Vanja, međutim, dvoje, troje ljudi su mi rekli da to nema veze sa njim, da nije on taj koji ga je udario. Evo, Vanja je u tom trenutku bio jedno 3 metra dalje i da taj koji ga je udario ne zna niko ko je. U vreme sankcija, krize i nemaštine, vrlo interesantni su bile dvoranske sportove utakmice u košarci i u rukometu. Policija još uvek nije bila dovoljno dobro organizovana. Činjenica da je i da ni to nije bilo dobro, previše derbija je značilo da su ljudi malo i otupeli i malo su izgubilo je to neku draž kad ti 20 puta u toku godine igraš sa Partizanom u raznim sportovima. Izgubilo je to draž. Bilo je naravno pobeda, bilo je i poraza. Interesantan je bio basket jedan, mislim, 92. godine, kad smo se nas posle utakmice skupili, jedno 150 se skupilo, prošli smo kroz prolaz, onaj tamo prema ulici Despota Stefana, tada 29. novembra, i polako smo išli, već smo digli ruke da ćemo bilo koga sresti. Kad odjedan put mi idemo, a onaj trotoar je bio možda 2 metra, i sve su bili parkirani, to bili pored nas. Nas je bilo jedno 100-150. I jedan put mi su išli prema autobusne stanici i neko je samo rekao, evo i grobar na stanici. Pogledam, vidim gomila ljudi stoji na stanici, ne prepoznam nikoga. Oni su umešali među stajali su na stanici, čekali su autobus, ekipa iz Kele. I onda kad su videli da su provaljeni, oni su samo stali, njih jedno 5-6, jedan je Vanja izvadio, opet Vanja, izvadio je štangu, stali su ispred nas. Nas je bilo mnogo više, ali prosto zbog tog uskog mi nismo mogli ništa drugo, potpuno smo nepripremljeni bili. Već smo već digli ruke da će da bude bilo šta i mi smo krenuli na njih, oni su stali, tu je bilo onako koškanje, par kamenja, flaša je. I dok je trajao to, prvo neko je opalio iz pištolja sa strane, čuo se pucanje iz pištolja i u tom trenutku je došla policija, rastrela i nas i njih. Pored toga bio je jedan basket 92. godine kad smo mi igrali vaterpolo s Partizanom na Tašmajdanu, posle toga se igrao basket.
I došli smo kroz onu PTT školu i došli smo do pionira kroz dvorište. Videli smo grupu starijih grobara kod naše blagajne. Ja sam se okrenuo i ovima rekao, evo, tražili ste grobare, evo i grobari. I mi smo istrčali iz tog dvorišta, ja sam dovatio neki kamen, krenuli smo na njih, oni su pobegli svi do njihovog ulaza, mi smo ih gurili do D ulaza tamo i onda je neko opet izvadio pištolj i pucao u vazduh. Posle Dejtonskog sporazuma u Bosni i primirja u Hrvatskoj, polako su se počelo da se priča o padanju sankcija i nama su sankcije definitivno skinute u 1994. godine u jesen. I ostavilo je mogućnost da se igra, da igramo utakmice međunarodne. Veoma mi je drago što je prvi naš protivnik s kojim smo odigrali prijateljsku utakmicu bio naš bratski klub Olimpijakos. Ja mislim da je to bilo u novembru 1994. godine u Beogradu. Njih nije bilo u Beogradu, nisu došli, ali smo mi napravili transparent Welcome od Orthodox Brothers. Prilika za revanš je bila u januaru ili februaru mjesecu, Zvezda je bila na pripremama u Otini i tada je dogovorila dve utakmice sa Peristerijem i Olimpijakosom. Tada još uvek nisu bile razvijen, toliko razvijen taj naš bratski odnos sa navijačima Olimpijakosa. Više je to bilo na privatnim osnovima nekolicine nas sa nekolicinama njih. Doduše, to je tih nekolicina nas i njih su bio najviši nivo praktično grupa i naše i njihove, ali još uvijek to nije ni bilo ni blizu tako kao što je krenulo posle 2000. godine. Mi smo bili tamo, proveli smo 3-4 dana sa njima, družili smo se, bili smo na nekim njihovim košarkaškim utakmicama. I tako je to prijateljstvo je sve više i više jačalo. Kasnije smo počeli mi da dolazimo na neke utakmice derbije, počelo je druženje i možda posle 2000. godine počelo je ozbiljno. 6. maja 1995. godine igrali smo derbi sa Partizanom, koji je bio značajan iz više razloga. Prvo, bio je direktna borba za titulu, a drugi razlog je bio 100. prvenstveni derbi sa Partizanom. Bio je jedan lep jubilej koji smo mi hteli da proslavimo i da ostavimo i naš pečat na sve to. I dogovorili smo se da za tu utakmicu napravimo nešto novo, što do sad nije bilo, da sever podelimo po sektorima i da svaki sektor bude crveno-beli, ali sa potpuno drugačijom tipom koreografije. U jednom su bili kartoni, u drugom su bili baloni, u trećom su bili, kao trake su bile napravljene od zastave, u središnjem bloku su bili gomila barjaka. Sve to izgledalo na kraju jako lepo, bilo je tu i sitnih propusta u koreografiji, ali je to bilo do tada nešto neviđeno i nešto nedoživljeno na našim prostorima. Danas su koreografije i mnogo lepše i mnogo preciznije i mnogo, međutim, meni je ova draga i maltene draža od svih ovih novih, kada to više nije nikakvo čudo i sve navijačke grupe maltene mogu da naprave koreografije, postoje i kompjuteri i tačno se pravi šema gde se stavljaju kartoni, najloni i sve to. Međutim, mi smo to u tom trenutku radili pionirski, onako peške, što bi se rekao, bez crteža, bez ičega. I sve na kraju to jako lepo izgledalo. Što se tiče odnosa sa upravama kluba, ja ću prvo reći moje mišljenje, a onda ću ispričati kako se otprilike to razvijalo kod nas na severu. Moje mišljenje je da navijačka grupa treba bude nezavisna od uprave. Mi smo na kraju krajeva jedna mašinerija koja svaki radi svoj deo posla i mislim da navijači ne bi trebali ni finansijski, ni na bilo koji drugi način da zavise od uprave. Padom sankcija 1995. godine ponovo se otvorila priča Evrope. Međutim, ponovo se otvorila priča, nas je malo, troškovi su veliki, za jednog prosječnog navijača je bilo jako teško da odvoji neki 200-300 maraka koliko je trebalo da se isfinansira neko gostovanje. U to vreme još uvek su plate bile male, posla nije bilo, većina navijača nije imala
prilike da može da plati svoje gostovanje. I onda smo nastavili po nekoj inerciji ono što je započeto i 80. godina, da uzimamo od kluba autobuse, tako je bilo. Kaiserslautern, Barcelona se išao avionom i ovaj Helsinki se išao avionom. Rotor se išao avionom isto zbog daljine ovaj grada. Onda je tu bio Kaiserslautern da se išao autobusom, bila je mađarska rukomet, bili su neki rukometi, košarke, sve se tu uglavnom su išli autobusi, Lyon, Metz. Grupa je počela da ima sve više ljudi i počeo od Kaiserslauterna, prve utakmice malte nego prvog gostovanja, posle kad smo jedva skoro napunili dva autobusa, dešavalo se da već dve godine kasnije protiv Liona i Meca mi ne možemo više da napunimo, nemamo dovoljno mesta u četiri autobusa. Međutim, kao i krajem 80-ih, ona stvar koja se meni nije dopadala, to je da u takvim slučajima kad su besplatna gostovanja, se gotovo uvek pojavljuju neki likovi koji možda i ne zaslužuju baš mesto u takvim autobusima, a zbog privatnog poznanstva sa nekime, zbog što je član neke, zbog nekih ranijih zasluga, teško mu je reći, e ti ne možeš da ideš ili tako nešto. I tu je već počela da se rađa neka ideja kako bi mi mogli da napravimo to da ovaj, ne zavisimo od kluba više. Naravno, mnogo bitna stvar u to vreme je bila i su bile i vize. Vize koje smo imali za skoro sve zemlje šengenske, gde god smo teli da idemo, nama su trebale vize, koje je bilo jako teško dobiti bez podrške kluba. Znači, ako klub nestane iza nas i ako oni ne garantuju autobusom ili prevoznim sredstvom, bilo čemu mi vize nismo mogli da dobijemo. I mislim da je prelomna stvar bila prvo ukidanje viza u nekoj našoj svesti navijačkoj, a posle toga svest da ne treba klub da nam plaća ništa, da mi treba sami, svako da finansira sam sebi svoje gostovanje. To je počelo negde od 2003. godine, ja mislim da je protiv Odenzea ili bilo poslednje gostovanje kad je klub plaćao autobus. Posle toga smo isključivo sami i do dan danas organizujemo se pre utakmice, dogovorimo se, idemo tako i tako, to košta toliko i toliko, ako idemo zajedno, ako ne, svako ide na svoj način. Znači, ide onaj koji to stvarno želi i koji to isfinansira. Jer ja smatram, koliko god da živim u zemlji u kojoj se teško živi, i nisu to male pare koje su potrebne da se ode na neko gostovanje, mislim da onaj ko voli, da će taj da ušpara ili od džeparca ili bilo čega i da ode na gostovanje. Meni se dešavalo x puta da jednostavno nisam imao novca i nisam otišao na gostovanje. Pa onda sledeće godine na vreme štedim, odvojam i odem. Ovako, kad se plaća, ko plati, ta ide. Mislim da je to prava stvar za jednu grupu i da jedna grupa treba da funkcioniše na takav način. Mi kao velika grupa koja smo postali, kažemo, jedna jedinstvena grupa na celoj tribini 1990. godine, nije se mnogo promenio ovaj način upravljanja grupom u odnosu na pre toga. Cela organizacija tribine i svega toga je i dalje padalo na jednu manju grupu ljudi. U stvari, koliko je tribina dobra, ti najviše zavisi od prvih dvoje, troje, petoro ili deset ljudi. Mislim da smo mi jedan prelomni moment napravili krajem 80-ih, gde smo otišli u jednom pozitivnom pravcu, gde smo počeli da navijamo, da razmišljamo kao Ultras. Kad Ultras kažem, ne kao Ultras grupa naša, nego kao pravi navijač. Pravi navijač koji ima neke prioritete na tribini, znači brojnost, pevanje, tuča, koreografije, sve. Postali smo prava Ultras grupa. I cela ta organizacija i velike grupe se uvek svodi na pet ljudi prvih. I sve zavisi od prvih pet ljudi. I onda i sada.